Pored tradicionalnog načina resetovanja AP-a na fabričke postavke u smislu držanja reset tastera određeni period vremena, danas ćemo pokušati da uspećemo naravno, demonstrirat ćemo kako se resetovanje AP-a radi putem konzolnog kabla i s tim u vezi ispratit ćemo proces bootovanja samog AP-a. Pošto smo povezali AP na napajanje i povezali konzolni port, on kreće u bootovanje i kao što ste malo pre videli, ja sam u jednom momentu posle par sekundi pritisnuo Enter kad sam bio pitan za to i prekinuo sam auto boot. Znači, ako bi se AP normalno bootovao, on bi nastavio sa loadovanjem svog imidža. Na flashu AP-a postoje dve verzije, možete birate koja će se bootovati i ono što hoćemo danas da pokažemo u stvari su te varijable, environmental varijable koje su smeštene u AP i koje nisu deo same konfiguracije access pointa, ali mogu da imaju uticaj na to kako će se access point ponašati, da li će se javiti kontroleru, da li će raditi kao instant, koje mu je ime i slično. Kad smo već ovde, ajde pogledamo malo neke osobine ovog uređaja, znači to je model 510 serije, na sebi ima 1 GB RAM-a, što je prilično velika količina za ovakav uređaj, detektovao je napajanje kroz AF izvor, znači ovaj switch nije AT nego je AF, to može da ima nekakav uticaj na neke napredne funkcionalnosti tipa da li će disablovati USB interfejs ili neće, znači za rad recimo USB-a potrebno malo više snage, vidimo radio module koje koristi i tako dalje. Kada prekinemo AP boot sekvencu, dešava se u stvari, da kažem, uređaj ulazi u neki redukovani boot model, tako da imamo neke osnovne komande koje možemo da manipulišemo i ono što je nama bitno je da prva stvar radi help, tako, sa upitnikom, druga stvar možemo da vidimo u stvari, recimo možemo da vidimo koje verzije AP ima na sebi, tako, verzija AP boota, možemo da vidimo neke podatke o samoj platformi, znači manufacturer info, vidimo serijski broj, vidimo MAC adresu i vidimo country kod, znači ovaj uređaj je vezan na rest of the world, znači onu regulativu koja se primenjuje u Evropi i u našim krajevima. Serijski broj je nekad jako bitan ako radite aktivaciju uređaja na centralu ili a MAC adresa ako ga registrujete na kontroler, znači u slučaju da eventualno uređaj nema nalepnicu na sebi da je neko skinuo i tako dalje. Šta još možemo da imamo? Znači, imamo mogućnost da odštampamo sadržaj, print env je komanda, varijabli, znači koje su skladištene u samom tom delu flasha koji se ne gubi, ali tako, resetovanjem AP-a. Tu vidimo da je hardkodovana MAC adresa, vidimo recimo adresu kontrolera, ovo je defaultna vrednost koju će AP pokušati da se javi. Takođe možemo da podesimo vrednost neke varijable, recimo ako bi radili TFTP flashovanje, postavili bi parametar vezan za adresu TFTP servera, pa bi onda povukli imidž sa samog TFTP servera. Takođe možemo da vidimo verzije softvera koje su trenutno dostupne na AP-u, znači ovaj model ima dve particije, particija 0 ima 8604, particija 1 ima 8506 i onda možemo kažemo s koje hoćemo da bootujemo AP ili ako radimo TFTP upgrade, koju particiju konkretno ćemo updateovati. Ono što nas zanima je da hoćemo da resetujemo AP na fabričke, radit ćemo komandom purgenv, a pre toga samo da pokažemo još u stvari ako bi radili TFTP flashovanje, znači hoćemo pokupimo da AP pokupi IP adresu, on će opet neki mikrokod dići koji će omogućiti komunikaciju s Ethernet interfejsom, bootovat će njega i onda će pokupiti IP adresu i nakon toga možemo da komuniciramo
sa ostatkom mreže. Znači, ako bi pokušali dostup do nekog defaultnog gatewaya, on bi trebao da bude živ. Znači, ono što smo mi obećali na početku, hoćemo da uradimo čišćenje ovih environmental variabli, radit ćemo još komandu factory reset, on će skinuti sve flagove i nakon toga ako uradimo boot, AP će nastaviti sa ako mu damo komandu boot, on će nastaviti sa bootovanjem operativnog sistema, gde će sve postavke biti na fabričkim vrednostima.